Definitivno ćemo ostati nedorečeni ako ne proverimo ko se to ove godine na Exit festivalu zaljubio. Ja sam svog para pronašla, a vi? Mi smo iz Tunisa, skroz nam je cool. Možemo reći da smo upoznali neke super zanimljive devojke. Mi smo se upravo izvoli na Exitu, tako da da. Koje godine? 2019. 2019. Možeš malo detaljnije da nam ispričaš o tome kako je to izgledalo na ovako jednom festivalu? Ja, to je bilo na Taste Rapu. Yes, da. Da, ne sjećam se na kojoj pesmi, ali nekad se desilo. Dolazimo iz Indije i jako nam se sviđa. Ovo je moj prvi Exit festival. Ja sam tek stigao, pa ćemo vidjeti. Prvi puta kad sam bila ovdje, da, upoznala sam momka jednog i tako. Lijepo smo se zabavljali. Nije, nažalost, nije bilo. Milo je. Znam još jednu priču. Imamo jednog prijatelja u Rijeci koji je došao, to jest njegova žena sadašnja je došla na Exit i kući sa sobom u Rijeku povela Mirka. Na fantastičnu ideju došao je jedan mladi Novosađanin Aleksandar, koji potragu za devojkom nije prepustio slučaju. Odlučio je da svoje festivalsko veče upotpuni novim poznanstvom i u tome je uspeo. Sa druge strane, parovi koji su zajedno krenuli na festival kažu da je u dvoje provod zagarantovan. Pošto smo sina ostavili kod bake i deke, tako sad nam je fenomenalno. Dolazimo iz Južne Afrike, nismo se ovdje upoznali, ali zajedno se odlično provodimo. Mi smo došli čak iz Australije ovdje, rekao. Da. Mi smo iz Moskve, ovo je naš prvi festival i zajedno se odlično provodimo. Nikad bolje? Jeste, apsolutno slažem se, da, nikad bolje. Ja sam dobro zavoljena sad. Kako ne? Da, tek počinjemo. Hvala vam. Hvala vama. Svi poznajemo bar neko ko je svoju ljubav pronašao upravo na Exitu. Jedan od njih je Aleksandar, a ukoliko ima još parova koji su ove godine stekli novo poznanstvo, želimo im da ljubav održe minimum do sljedećeg festivala.